I dobrodošli ljudi, danas radimo reakciju na Bakinu pesmu. Ljudi, ovo je moja prva reakcija na bilo šta na ovom kanalu. Kao što znate, Baka se vratio i jako je baš promovisao ovu pesmu na Instagramu. Tako da odlučio sam da reagujem, da vidimo kako to ide. Pesma se zove Tokio, ako neko ne zna, ja obožavam sve vezano za Japan. To je jedan plus za početak, a mi ćemo da vidimo da li... Ujebote, grmi napolju. Ti noš kako grmi napolju, jebote. Ova pesma ima da grmi. Cringe, opasan cringe, ali nema veze, idemo ljudi i da vidimo da li će ova pesma da valja. Let's fucking go. Inače, nisam čuo ovu pesmu uopšte, znači prvi put saslušamo, tako da ovo će bude iskrena reakcija. Ajmo. Dobro. Brate, sviđa mi se ovaj font. Koliko da jaja ovaj font, jebote. Baka, prasi Tokio. Dobro. Brate, džala buba fazom, bukvalno džala buba fazom, brate. Dobro, ovo nismo čuli od Bake još do sad. Ajde vidimo kako će bude. Možda i bude do jaja, nemam pojma. Da, vidite to što kaže Maje, nemam pojma što kaže, ne razumijem ga, ali bukvalno to rade džali buba. Ovo ovdje gledajte sad. To. Maje, to. Bukvalno. Buba prase, brad. Bukvalno, buba prase. A čekaj, nije mi jasno, brate, pošto ga ja pratim ono duže vrijeme i on je stalno onako hejtovao autotune i sve to. Mislim, baš je onako to prozivao ranije kroz njegove stare reakcije i sve. I evo ga sad. Mislim, ono, nemam pojma, brate, koji kurac. Mislim, dobro, vremena se menjuju, što već je ono, možda promenio mišljenje, ali... Jebim li ga, ne znam, brate. Ali spot mi se za sad sviđa baš do jaja, cijela slika, ovako kad gledam i sve to, i boje, brate, baš su ono do jaja, iskreno. To mi je ono baš cool. Rekao, ubiti krast. Čekaj, ubit, ljubiti krast, brate. Mislim, ono, legit su ovo pisali, brate, džali buba, brate, ono, ili, mislim, možda je to radio zbog kao rime ili šta već, nema pojma. Ali, ono, baka iz BG-a i kaže ljubiti krast. Otf, ne kontam. Ovo je dobro, brate. Jebote, na seri. Ovo je do jaja, brate. I ovo je do jaja kadar. Brate, ovo je do jaja, ovo je brutalno, brate. Čudim još jedno. Ovo je do jaja, brate, ovaj transition. Baš je dobro. I ovo kao u vodi kad plivaju. Da. Viš kako te boje, brate, tako plava sa leve strane i crvena ode desno, kako do jaja uklopljeno. A dobro, brate, znaš šta je respekt, jebote, što nije ubacio ono kurve u spot i sve to. Mislim, ne znam, možda neko od ovih, ali ne poznam likoša, ali brate, nema ono bulje i tih sranja, tako da ono, ovo je jako čudno za baku. Ali ima dobro ruku ovdje, brate. Znači, uradio si do jaja u džimu, tako da to je huge respect. Inače, ako se pitate zašto mi je ovakav glas, znači, bukvalno sam ustao pre ono pola sata, brate, i odmah sam rekao ono, ajde da snimimo klip, tako da, jebi ga, šta se radi. Zbog tebe ću ubit, zbog tebe ću krast, i samo ću tebe ljubit
Pa ne znam, brate, ono, ne znam, još. De Papel. Dobro. Dobro, ovo mi je najbolje, brate, ovo mi se najviše sviđa, brate, u spotu, ovaj kao pod vodom. To bi bilo to od ove reakcije ljudi, evo moje konačno mišljenje, znači ništa specijalno, iskreno. Mislim, on zna lepo to da ispromoviše na Instagramu i bilo gde, zato što ono, jebi ga, iskusan je, brate, bako prase. Tako da, ovo mu je pesma kao za comeback. Nisam siguran da li će ja nastaviti kao da snima na YouTube ili šta već, ali nije ga bilo dugo i sad ovo izbacio. Mislim, ono, ne znam, ljudi koji gotive ovakve stvari, ovo će im biti do jaja. Tako da, klasična pesma, brate, ono, za klub ili tako nešto. Taj kao Džala Buba fazon, baš se vidi ono da je radio s njima. Stavio je na story, valjda, da radio sa Džalom ili šta već. Tako da, meni ono, brate, od 1 do 10, od 1 do 10 pesma mi je, brate, 4, brate, nema pojma. Mislim, zato što ja ne volim ovo sad. Ljudi koji vole, brate, možda bi dali više, ali ono, meni je ovo već onako, kao naš, prevaziđena priča, brate, iskreno, po meni. Ali što se tiče spota je do jaja, brati, respekt što nije ubacio one drolje, brati, to konačno, znači neki je refreshment od Bakija. Ali ove kao boje, brati, sve to i taj Japan fazon, brati, do jaja, znači spot je brutalno, brati, iskreno. Meni se sviđa, brati, baš ono, baš profesionalno izgleda. To bi bilo to od ovog klipa. Vi bacite like i sub ako vam se ovo svidjelo, pa se vidimo u sljedećem klipu. Zvp!